Nakon snimanja jedne emisije na televiziji Pink, uputili smo se za Jelenom Vučković, koja kao da je jedva dočekala ovako sunčano vreme pa da se skine u šortić, poput ovog. Šta? Niste dobro videli? Čekaj, malo sad. Evo, obratite pažnju na usporeni snimak. Čekaj, ja, ko je momak koji joj pruža ruku? Nemam pojma. Nikad ga do sada nisam vidio. Oni kreću, a mi se vozimo za njima. Kakva guza, Bože, kakva guza, ali nakon svega 10 minuta oni staju. Ne znamo o čemu se radi. Nešto se izgleda desilo sa kolima. Jao, i Jeca je izašla napolje. To, sestro, sad će svi da stanu da vam pomogu. Evo, ja bih prvi, ali ne smem da otkrivam našu poziciju. Zavladala je panika, a Jelena se poprilično unervozila. E, ako mu tvoje šutiranje štiklom ne pomogne, neće ništa. I šta će sad? Deluje da nije neki poseban problem, a ipak su zbog nečeg stali. Momku se upalila sjelica. Izgleda da se setio da u gepeku ima spasonosno rešenje. Spasonosnu tečnost koja će mu pomoći da se bar donekle odveze autom, a da on ne prokuva skroz. Jer sudeći po ovom što smo videli, radna temperatura ovih kola se podigla veoma visoko, zbog čega je momak i zaustavio auto. Evo, ponovo sedaju u kola i izgleda da će pokušati da se odvezu dalje. Međutim, nisu mnogo daleko odmakli. Stali su nakon svega par stotina metara. Izgleda da će auto morati na servis. Čekaj, a gde će njih dvoje? Pa gde ćeš, Jecu, u tim štiklama i šorcu po toj travoljini? A uš!